Do kraja godine imat ćemo još dva skupa. Jedan će biti 2. decembra, naučni skup sa nazivom Regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Veliki broj, mi smo to organizujemo u saradnji sa dva univerziteta i sa gradom Pirotom. To će biti prvi naučni skup, ja mislim, nikad organizujemo u Pirotu, okrenut baš onome što treba da bude našem regionalnom razvoju. Očekujemo veliki broj radova i očekujemo različite ideje koje će se tom prilikom pojaviti. On će biti međunarodni naučni skup, već imamo prijave iz 5 zemalja. Time će on i dobiti rating, tako da će profesori koji tu učestvuju moći da upišu svoje bodove radi onoga što njihovog napredovanja u poslu. Tako da to je jedna stvar. Druga je da ćemo imati veoma interesantan 22. januara. Planiramo da dovedemo isto iz Ministarstva Republike Srbije, iz Ministarstva privrede i iz Niša RRA Jug, gde će biti govora o pomoći koja država daje za start-up poslove, za preduzetnike, za privredna društva, šta je to što svi mogu da se nadaju, koji je to novac i gde se nalazi, u kojim fondovima kojim Republika Srbije pomaže razvoj privrede. Mislim da će to biti dosta značajno za sve koji od iduće godine planiraju ili svoj novi preduzetnički posao ili planiraju neku novu investiciju, šta je to što može država da im pomogne. Mi ćemo imati naravno našu prezentaciju, šta grad Pirot može da pomogne i šta normalno slobodna zona nudi, a i tako ćemo na jednom mestu sveobuhvatno znati šta je to što neko može da se nada ko želi da investira u Pirotu.